svima ljudi, evo nas u prvom videu, tako ćemo započeti. Evo nas u našem prvom videu u kome ćemo da govorimo šta ćemo da radimo u sljedećem videu. Ovaj video hoćemo što više subscribe-eva, nijedan like. Zašto sam nijedan Zvonce, šta će zvonce? Šta će ti like kada... Dobro, ajde, nebitno. Kliknite zvonce da vam ne stizale notifikacije za video. Tako. I zašto nosimo naočare? Zato što nama je svaki dan praznik, iako danas nije Nova godina. Šta te briga? I znate šta, ljudi? Šta je, Mićune? Naš kanal se zove Fludi Gamer. Da, zašto Fludi? Zato što Fuli sa engleskog na srpski idioti, nenormalni... Pa šta? Morat ćemo ono pip da stavimo zato što je ono Nećemo. ovo family friendly kanal. Da. Zato što je sa engleskog na srpski full idioti i onda ludi sa full. Opet ćemo morati ono pip. Dobro, hoćemo. Kako se Fludi stavlja? gameri, nemam pojma, učuti malo. Napravili smo YouTube sedmicu. Ja ću vam kažem šta je u YouTube sedmici. Ponedeljak Minecraft, utorak Slimes, slajmovi, sreda smešni prankovi, četvrtak FIFA, petak trošimo ušteđevinu, subota parkura učimo vežbamo, parkour. nedelja Clash Bandicoot igricu koju tek treba da kupimo. I dok je ne kupimo, snimat ćemo... one učimo decu, kako su nenormalne. Ne, možda to, možda učimo parkour pa ćemo onda u subotu otvarati šta smo kupili u petak. I da, mislim da možemo polako da završimo video. Tako da hvala vam zato što ste ga pogledali. Ćao! Ne, u nedelju ćemo, čekaj. U nedelju ćemo snimamo ono što u petak smo kupili, zato što u subot imamo parkour. A u nedelju ništa ne. Vidjet ćemo. Pasat ćemo u thumbnailu, tako da... Ćao!